Javnost u Skobalju, ispred vrtića Zvezdice, dečija ustanova Naša radost iz Smedereva. I konačno, onaj prelepi dan koji su mnogi roditelji, ali i mališani, baki, deke iz Skobalja čekali. Svima će biti lakše jer će imati gde da ostave decu, da se deca socijalizuju, stiču nova znanja i naravno spremni dođu u predškolski, a onda naravno i u školski uzrast. Prelepa atmosfera na otvaranju vrtića Zvezdice, dečje ustanove Naša radost u Skobalju i za decu, ali i za starije, za meštane sela i za one koji su to čekali. Inače, u Skobalju nikada nije postojao vrtić do sada. Predstavnici gradske uprave, gradonačelnica Smedereva Jasmina Vojinović sa svojim zamenikom Vladimirom Nešićem, saradnicima, rukovodiocima iz gradskog veća, ali i predstavnicima dečije ustanove Naša radost, svečano su otvorili vrtić Zvezdice u Skobalju. Ovo su najlepše stvari koje može da radi jedna lokalna samouprava, a to je da brine o svojim najmlađim sugrađanima i upravo je ovo način na koji se pravilno brine o njima. Grad Smederevo, već to nije ni činjenica je da imamo problem sa mestima u vrtićima. Ove godine, od prošlog decembra, smo otvorili vrtić u Radincu, vrtić u Drugovcu i to smo bili skoro pred početak školske godine 1. septembra. I evo nas danas u Skobalju gde imamo mesta za novih 50 mališana. Ovo je nekako najlepši deo koji možemo da radimo. Ja želim mnogo zdravlja roditeljima, deci, vaspitačima koji i te kako nose veliki teret i veliku odgovornost i veliko breme radeći sa ovom decom, se zahvaljujem. Tu su da menjaju i da budu oslonac i podrška porodici i roditeljima, da deca provedu kvalitetno vreme, da se zajedno druže i budu u vrtićima. Grad Smederevo ima plan da i u budućnosti pravi takve objekte. Pored nas se vidi jedan objekat i tu ćemo vrlo brzo, već sledeće godine, krenuti da pravimo i novu vrtićku grupu, što je zaista veoma važno i velika stvar i za ovaj deo našeg grada. To je i dokaz, kao što smo i rekli, da će grad Smederevo podjednako brinuti o svim građanima, kako o onima što žive na teritoriji grada Smedereva, to jest u centru grada Smedereva, tako i u svim selima našeg grada. Ne bih želela više da dužim, ovo je zaista prelep trenutak da uživamo svi zajedno u njemu, da obiđemo ovaj vrtić, da deca provedu mnogo lepih trenutaka ovde i da budu spremna za početak škole kad dođe trenutak za to. Živeli! Evo Ivana Matić, pogodilo se da su uglavnom mame dovele danas decu. Da, i mama i tata su. I tata, evo, odlično. Tu je i tata. O, to je sjajno. Ono što je najvažnije je da Skobaljci prvi put u istoriji imaju vrtić. Jeste. I to vama mnogo znači? Naravno da znači. Znači roditeljima, znači deci, da se druže, budu sa vršnjacima, roditeljima koji rade, da ne moraju po drugim mestima da vode decu u grad. Ko ne radi, možda sada ima priliku da može, dete je na sigurnom, da može da nađe posao, tako da znači svima naravno. Imate roditelje ovde u selu? Nemamo. E, pa to je, vama je posebno znači. Da. Oni koji imaju bake i deke, oni su da sad vršili funkciju vaspitača, tako? Jeste. I čuvara deca. Da. A vama posebno? Da. U našoj kući sam ja, suprug radi, tako da sam ja sa decom, a sada, evo, dete će u vrtić, pa... Onda imate mogućnost da nađete neki posao, tako? Andrijana Todorović i Milana Milojević, tako? Doveli ste decu i oni su sad na sigurnim vezama, tako? Tako je, tako je. Nama ovo mnogo znači kako za selo i za našu decu. Ovaj veliki je ovo poduhvat i potez naša opština. Mi smo jako zahvalni kao zaposleni roditelji da možemo da ostavimo decu na sigurno. Vaše deca su ona mlađa kategorija ili baš? Mlađa, od 3 do 5 i pol uzrasti. Sad vi možete da ih ostavite tu? Tako je, i da budemo bezbrižni, apsolutno. Jer
završavate svoje posle. Tako je. Recite mi, ovaj prvi put nikada u Skobalju nije postao vrtić? Nije i moje lično dete prvi put ide u vrtić, kreće, sad smo ju upisali prvi put, znači. Šta kaže ona? Ona jedva čeka za sad i evo tu je crta, već se uklopila sa ostalom decom, pa vidjet ćemo. Ima privikavanje, nije do sad bila nigde. Dobar, u svakom slučaju neko je tu od, vi imate prednost u selima što je neko od baka i deka vrlo brzo može da stigne i da preuzme djeca. Ono što je jako važno jeste da vi sad imate vremena za neke druge stvari, bavite nekim svojim poslima. Čime se bavite? Ja sam fizioterapeut. Ima vremena sad i za fizioterapiju. Tako je. Ne samo za čuvanje dece i za kućne poslove. Što naravno implicira i bolji socijalni život žena na selu. Naravno. Čime se vi bavite? Ja sam inženjer za zaštitu životne sredine, radim u Mitan Oilu, Beograd firma, tako da uskoro se vraćam na posao, sad tačnije 14. novembra, pa nam ovo baš znači, eto. Pa to se baš poklopilo, savršeno kod vas. Tako, odlično. I sad imate gde da ostavite, dete nema, ostaje se posvetiti karijeru. Tako je, i ne mora baba, eto, da bude stalno zauzeta oko toga, ipak je ona u penziji, penzioner, pa... na sigurnom je i nemamo da razmišljamo ni o čemu. Ja vam želim mnogo uspeha u vašim poslovima i da bude mnogo posla i da eto, možete se posvetiti svojim karijerama, naravno svom društvenom životu, a da vaša deca ovdje uživaju u ovom prelepom prostoru. Tako je. Tako je, naravno.